Boy. I pozdrav svima, dobrodošli u 7. epizodu Jungle Enthusiast sa Double Imom. Na redu je Eni, ovo malo, nećemo li kažemo govno ili tako nešto, ali ovo mala devojčica. Za sad i dalje, kao što kažem uvek, nemamo izgubljen game, što je jako cool. Prošli game je bio jako zanimljiv, radili smo premijeru, podijelili smo 10 skinova za Papercraft Anivio i bilo je baš onako, da kažem, super na toj premijeri i bilo vas je puno i zaista vam hvala puno svim ljudima koji gledaju ovoga, brate, četu zna da je Double Aim. Tako da, izbacujemo prošli game ovde, naravno i masteri za ovaj game kao i uvek do sada i na isto mesto, ista tranzicija, pa hajmo mi dođemo u game. Ok, kao i uvek do sada, startujemo red buff zašto mi treba liš od botraina. Međutim, ovaj botrain malo kasni. Ali dobro, ne veze, dobit ćemo liš. Na kraju dana, što je najbitnije. Uzeli smo predator, ićemo full AP, treba će nam predator da možemo da engageujemo. I dobio sam i ove, ok, liš. Druga magija, dosta sam da se razmišljao šta bi uzeo. I mislim da mi je najbolje da uzmem E, jer ću sam ti moći da prokujem na svim raptorima ovo sranje svaki put kada mu udare. Opa. Imat ćemo stanu uskoro. Stanovanje. Je li to drugi kill? Jel? Daj mi, pusti mene, pusti mene. Okej. Mislim da je ovaj mrtav. Možda sam i ja. Nisam. Maksimum Q. No, trebao bi da mogu da odradim ja ovo, bez problema. Playtime! Samo ću ga kajtujem. Bacit ću oba smajta. Da, vidio sam Olafa kako ide ka botlinu. U, da li mogu ja ovo da uradim zapravo? Teško je čistiti džunglu, ljudi, ali dobro, opet nisam uzeo jungle item, tako da me to markice sputava, ali sad će biti to mnogo lakše. Okej. Okej, stanovana dvojica. Imamo zmaja ovde. Nice, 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 ovo je bilo dobro. Možda sam mogao da one-shotujem Olafa, nisam bio siguran. Okej, možemo provamo da ubijemo trasha. Failovao sam rotaciju, ne razi. Ne, umro sam minijona, ne! Loš sam. Hej, možemo provamo ovdje top. Ko ovaj bude pigno? Okej. Nice! Kako sam ga jedva ubio, bre. Idemo 2-0, 2-0. Nice, nice, nice! Ovo nam je baš trebalo, ovo nam je baš trebalo. Nisam pritisnuo space, tj. Pokušao sam, pošto ja space pritiskam ovim, ali očigledno ga nisam pritisnuo kako treba. Koliko sam boosted! Baci samo Q, imam free kill! Laš sam. Nice, one shotted.
Utri, a ne, bacio ult na main. Jebate, ovaj Nautilus je nenormalno loš. Šta li trebao bi da stignu, on nema flash. Osjećam se useless u ovom gameu, ljudi. Igram jebenu ANY! Šta igra, mogu sam mnogo bolje da odigram ovaj game. Okej. Kucinje. I imamo uskoro stun. Ja, možemo sad ih pobijemo ovde. Ucavio se Garen, a ja sam bacio stun tatno kada je ona bacila Silence, što je to, oj Silence, Starlet, mogli smo sve da ih pobijemo. Nešto nisam toliko energičan u ovom gameu, možda i zato što ono, kenjam se da ću da izgubim, ljudi. Ali znate kako već ide serijal odmah, one take, one upload, nema tu, da li hoće, neće. Okej, stanovanje, ako on umre. Okej, možemo i ostale. Okej, najs ovaj je ubio ovog. Umro i ona, ja imam stun. Imam i ovo sranje, još ćemo uzeti i drugu infernala, do ja. Da, mislim da mi ovo dobijamo, ljudi, do jaja! A, ubit će me. Moguće da ste me samo ostavili. Samo su me ostavili. Okej, možemo. Uuuu, za malo. Šta radi ovo Vin? Udari ga, hori bak, ne znam se ko je gori. Šta je, umrta mi, hahahaha. A ja intujem isto, ne pravi najbolje playere. Ja ono, prolazim na backline i bacim ult, ali posle toga nemam šta da uradim. Jer Vayne uvek ima stealth, jebeni Q. Ja ne mogu da je one shotujem kako hoću. Dobro, sad čekam da baci Q, moram da gledamo njen tumble i onda se prašamo i debrastujemo. Još ako budem imao Rabadon tad, radit ću tamo dovoljno šeta. Loš sam, loš sam, nisam imao dubove. Mislio sam Dion da ću je one shotujem ovog, jel mogu oni barana sad? Koliko loš igram, jebote. Da, oni će dudnu barano. Ne. Ljudi, izgleda da je ovo game. Okej, one shotovi smo ovoga, ja sam squishy, nevjerojatno mnogo squishy. E da, inače ljudi, da izgubimo i da ne izgubimo, bilo bi do jaja ako možemo da skupimo dva soma lajkova, tako da ako nije lajkovo, obavezno palite jedan lajk za ovaj serijal koji očigledno ću ti izgledati da izgubim prvi game. Okej, Vayne nije tu. Ćemo mi da izgubimo to i bez Vayne, a? Hvala Bogu, bre! Reši je. Okej, mogao sam sa flashom da ne umremo od ovoga.
A možda treba i da umrem, samo ljudi da imam poveć za kasnije. Vidi. Što vam se prešlo, a ne na mene. Ti možda nije digio. Istrovo je ovaj, hard istrovo. Možemo ga kajtamo, samo nemoj da to utio. Okej, ubit ćemo i njega. Okej. Ovo je ispalo okej. Šta god da se desi ovdje, ne ulazim u detalje, ispalo je okej. Ali izgubili smo game. Kukalo me trash! GG. Ne. Jebi ga ljudi, ja iskreno zaslužio sam da izgubim ovaj game. To je bilo to za današnji Crip Jungle A2Z. Izgubili smo prvi game, 6-1. Iskreno zaslužio sam, ali opet imao sam i mnogo loše saigrača, ali dobro, šta da se radi, nadam sam da ste uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite taj like, subscribe-ujte se da postanete deo imera, a mi se gledamo u sljedećem klipu ili streamu. Peace!